сунул в чайник, то там уже выйдет. Samo su tri draga kamena poznata u prirodi. To su dijamant, safir i rubin, to je jedan isti mineral, i smaragd. Sve drugo spada pod kategoriju poludragog kamenja. Tu su znači i opali koje ovde vidimo, a pravi opal i one što je na ovom lokalitetu najkvalitetnije što bi moglo biti, to je ova tanka bela žilica, hajalita, koja je nažalost suviše tanka da bi mogla da se obrađuje, ali bilo ih je, nekada sam ih nalazio i po nekoliko santimetara. Šta je najkvalitetnije tom kamenu koji vi sad držite u ruci? To je ova bela žilica, to je opal, to je pravi opal. Ovo je izmenjen serpentinit, nije čak ni opalit. A od čega je ovakva boja puta? Od čega izgleda kao da je nasipano? A kad buldožer ide, on stide i lomi, pošto je ovo jako krto. A? On je pokrzao stenu i ostavio je, prešao nož preko toga. Evo ovaj lepi crveni ovde, izuzetno crveni. Da, pogledajte. Pogledajte kako je lep crven. Evo ga. Taj crven je vrlo lep da se napravi privezak, minđuša, kubošu na prstenu i tako. I nema veze što je mali. Za te stvari je sasvim dovoljno velik i kompaktno. Ovo je kompaktno.